tražili da je Novak uhapšen odmah po dobijanju pasoša. Šta si ti uspio da saznaš, gde je sada Novak i kakve su najnovije informacije? Ja sam to takođe saznao iz srpskih medija, srpski australijski mediji o tome ne javljaju, niti pišu. Zaista ne znam da li je ili dezinformacija. U svakom slučaju, srpski navijači, odnosno Novakovi fanovi, počeli su se okupljati na Trgu Federacije. Međutim, kada je neko obavestio da se ipak oni nalaze, da se Novak nalazi u advokatskoj kancelariji koja ga je branila, oni su se uputili, znači svi zajedno ka toj ulici koja je nedaleko od Trga Federacije. Ja sam na pola puta do tamo i bit ću uskoro tamo. U svakom slučaju, policije ima tamo, ali to je zato što, pre svega, zato što je jednostavno ima navijača, znači po prirodi posla oni su tamo. Ne mogu ništa da kažem da zvanično da li postoji takva mogućnost da se on uhapsi. Ono što je sigurno je da još uvek ne znamo da li će on igrati na Australian Openu, znači potrebno je da sačekamo do 9:15 po lokalnom vremenu, što je 4 sata od izricanja presude, a onda ćemo definitivno znati. Ali moje lično mišljenje je da nema razloga da se on uhapsi, jer u slučaju da mu se viza poništi, on će biti jednostavno zamoljen da napusti Australiju i to je to. Imaš li informaciju gde se Novak trenutno nalazi? Nama su se pojavili ovde snimci sa agencija da dva vozila napuštaju garažu gde je advokatska kancelarija i verovatno je Novak bio sa svojim timom i sa svojim advokatima. Ne možemo ovo na slici lepo da vidimo i ne možemo da potvrdimo da je tu bio i Novak Đoković. Gde njega onda čekaju navijači? Znaš li više detalje u vezi sa tim? Navijači su ga čekali na Trgu Federacije, odnosno takav je bio barem neki plan. U svakom slučaju, sada su se oni preselili svi u toj ulici, u Collins Streetu, gde se nalazi ta kancelarija. Da li je on napustio, on jeste bio u toj kancelariji, znači gde je, da li je on napustio, ja zaista ne znam. To su otprilike te informacije preneli su putem društvenih medija navijači koji su bili tamo. Znači, zaista reći o neproverenim informacijama i mogu vam sa slušću reći da australijski mediji o tome ne pišu. Ja sam čak i proverio kod nekih kolega, niko o tome ne zna ništa. Znači, jednostavno ne mogu da kažem da to ima neke veze sa nekim realnim stvarima. A na koji način australijski mediji prenose ovu informaciju u vezi sa suđenjem, sa trenutnom presudom, ali sa onim što se i dalje očekuje? Lično sam proverio, znači pre nekoliko minuta, sve stranice glavnih australijskih medija i suda je glavna vest da je Novak pobedio na sudu i da će igrati na Australian Openu 2022. Oni takođe pominju tu mogućnost da do, kao što sam rekao, do 9 sati imigracioni ministar, ukoliko se oglasi, može da poništi odluku, znači to je, postoji ta zakonska mogućnost. Ali, ukoliko se to ne desi, Novak će biti slobodan i moći će da se preseli u svoju kuću koju iznajmljuje i da počne trenirati.